Imamo i mi Twitter, ali ga ne koristim, ali dobro. Evo, kaže Nancy, ali ovaj Stefan iz THCF ubija sa svojim glasom bukvalno. Pa bukvalno. Možda bi mogao i da te oplodi sa svojim glasom. Ne bi mogao da oplodim ja nikom. Borko i Stefan iz THCF nisu bili aktualni za vreme 90-ih, pa se istripovali, ajde naprave sada 90-ih. Tiho mire. Disident, THCF sad jednako elitni odredi. Pa mogu ti reći, ne da smo elitni odredi, nego smo specijalni odredi, spec-naz, saj, za vas sve najspecijalniji odredi, ono, tako da THCF kida i vrlo dobro zna na kom je putu, ne brini se, brate moji dobri. Prodajemo gudru kao THCF, brate. Brate, ovaj, mi ne prodajemo gudru. Ne. Sotonin pingvin, brate, ajde, svaka ti čas. THCF fit Cobi, nikom nije noćas kao meni, ili kako je propao srpski rep, Sotono. Sotono. THCF u pesmi Ideš za Kanadu, živim taj kriminal, THCF u pesmi Nikom ni noćas kao meni, nikad kriminalac, nisam iste priče. Dobro, ti si očigledno, dečko, ne brini, smetnuo mamo. Suma, pošto očigledno prebukvalno shvataš ovaj... E, on je aligator, et, Gucci gator, druže. Znači, ne živimo mi taj kriminal, nego zemljski klan je živeo taj kriminal, a mi u THCF pesmi Nikom ni noćas kao meni nismo kriminalci, ni komunalci. Nismo iste priče, druže. Nedostaje mi vremena kad si mogao da slušaš THCF, a da te ne gledaju svi kao seljačinu. E, brate moj, prodao si nas. Te, bra. Prodao si nas. Neću urbano, ja sam jakse. Pa mi smo te ceo život učili da se boriš, burazeru, da se peglaš, znači da imaš stav, nemoj da posustaneš, bre, prijatelju, bre, slab si. THCF se definitivno raspada. Te, bra, nikad smo jači, samo da znaš. Cervić, slušam novu pesmu THCF, idem do Maxija po čokoladne bananice, obuo Air Force, stavio kapuljaču, ma novi talas kriminala na Banovom brdu. Pa, u problemu si, prijatelj. Debra, iznajmi gajbu na karavu, pa vidi kakva je priča. Dođi pa da vidiš. Bro. Na ruci THCF iste to viran, majka. Kako to je od Šako Polumente? Šako. To je, evo, to, Wonder Woman, Šako. Žena čudo. Kad je pesma Tad sam bio mlad, riblja čorba, svi su jebači, a kad je Ideš za Kanadu THCF, onda su svi krimosi. Her, ova, taraba, usraću se. Pa, vrate, ono, upravo dobro si zapažanje. Dobro si zapazio. Kaže, jesi li čuo novu pesmu THCF? Ma naravno, vrh je, svi kažu da razvaljuje. Tako je, kralju. Ono, zvezdica, dođe kući i kuca na Google, šta je to THCF? Bravo, brazer. Ja, ovo ja ne bih mogao bolje da ovaj, složim. THCF se u novoj pesmi Ne brini pravda retardima da nisu izdali rep, pa brate, hoćemo još nikom nije noćas kao meni pesama. Banger, bravo, biće, brate. Biće.